Ćao svima, ovo je još jedan City, a u današnjoj emisiji vodimo vas na snimanje jednog spota. Tu je i par veoma zanimljivih intervjua, vidjet ćete i naravno najbolja muzika. U narednih nekoliko sekundi pogledajte najavu današnje emisije. Jedna od naših najpopularnijih grupa, grupa Džogani, uskoro izdaje novi album za City Records. Mi smo bili sinoć na snimanju spota za novu pesmu Super sredstvo, a Đole i Vesna vam otkrivaju eto šta je to novo u vezi tog novog muzičkog materijala i na šta se to Super sredstvo odnosi. Konačno novi album, evo. Sada snimamo spot za jednu pesmu koja je jako zanimljiva i lepa. Pesma se zove Super sredstvo, radila je Marina Tucaković. Imam super sredstvo, zdravu prirodu, trenu tomu dejstvo. Ekstra sigurno su sami vitamini, proteini, veruj mi čuda živi. Pomenuo si super sredstvo, evo sad će nam Vesna objasniti o čemu se tu zapravo radi. Pa ja ne mogu da vam objasnim, najbolje da Đole objasnim, pošto ipak to ovako njegova autorska pesma i Marinina. Ovo je pesma za sve one koji, recimo, debeli dobije, zapravo smrša, one koji je ćelav dobije kosu, ko je bolestan ozdravi, onda na kraju žena koja traži nešto dobije i tako to i tako to. Do sad je testirano na milion žena i nema ama baš ni jedan kiks. Ovaj styling je u stvari jedan delić spota novog. Ne osim se nimalo kao Catwoman, ali za potrebe ovog spota što da ne. To može se vidjeli na ovim stranim kanalima, ona MTV i tako to, mislim Beyoncé i tako to, ona Shakira i tako. Oni su bili inače kod mene u kojoj sam školi pa sam ih ja naučio. A pošto nam se približava nova godina, evo šta je grupa Džogani poželjela sebi i drugima. Da budem zdrava, srećna, da moj Adriano super sin me sluša, da se ne ljuti puno na mene, pošto je on sad onako dosta nemiran i tako. Da bude kao što je nekad bilo, recimo ovde u Srbiji, negde tamo 80 i neke godine, pošto sam ja to osetio i bilo je prelepo, recimo da nam bude kao što je tada bilo. Imam super sredstvo. Ja i dalje repujem, ja ću da repujem kad budemo 100 godina. Svi koji su bili na koncertu Riblje čorbe u Beogradskoj areni shvatili su zašto ova grupa zaslužuje ogroman respekt. U sljedećem prilogu sledi intervju sa frontmenom grupe Riblja čorba u kojem on otkriva šta je to nešto najaktuelnije kod njega, koga on to ceni od hrvatskih kolega, a priča i o svom braku. Iako čvrsto stoji iza svojih stavova o nastupanju u Hrvatskoj, Bora ne isključuje mogućnost odmora u komšijskoj zemlji. Pa vrlo moguće, vrlo moguće, to je moguće. Ako svirke nisu moguće, kao što sam i rekao, ali prođe u Hrvatskoj uvijek je u redu. Prijatelj je sa Arsenom Dedićem, voli da posluša i hladno pivo. Jako cenim ono što radi Džiboni. To je izuzetno, izuzetno kvalitetno i Džiboni je jedan od retkih autora. Mislim, znamo se još iz vremena dok je radio za Viktoriju. Čak nećete verovati, daj ne pitaj, Džiboni ima muzika, moj tekst. Kapić čorba već uveliko radi, a Bora kaže da ga drži najviše iz ljubavi. Ovaj kafić posluje najbolje u gradu i kultno je mesto. U gradu i zaista je više muzej nego kafić, ako ste pogledali okolo. Tu su svi trofeji, čitav jedna karijera i jedan život. A verujte mi da sada nisam zaradio ni centa od ovog kafića. Nedavno je Bora stao i na Ludi kamen, a supruga je 26 godina mlađa Aleksandra Sarić. Nećete verovati, razlika u godinama mi ne smeta. Ona ima 31 godinu,
Ja imam 57, pa računajte. Slab sam s matematikom. A sad će nam puniti 32, tako da će smanjiti tu razliku. Definitivno jedan od najlepših estradno-sportskih parova su Nataša Bekvalac i Dača Ikodinović. Nažalost, muškog dela publike Nataša nije prisustvovala ovom intervju, a u narednih nekoliko minuta Dača vam otkriva kakav je njegov život nakon saobraćajne nesreće, pričat će i o Nataši i kakvi su njegovi planovi za 2010. godinu. Nakon saobraćajne nesreće i dugog perioda oporavka, Dača Ikodinović se osvrće na ovaj nemili događaj. Ne mogu da kažem baš me briga, daleko od toga. Jedna greška, principijalno nisam smeo sebi da dozvolim, ne zbog toga šta će drugi reći, nisam smeo sebi da dozvolim to zbog moje porodice. Ja imam ženu, imam dvoje divne dece, divnu ženu, imam majku, oca, sestru, jako par dobrih, fenomenalnih prijatelja. Nisam to smeo zbog njih da sebi to dozvolim, ali desilo se i šta sad? Jedan naš dnevni list nedavno je pokrenuo temu pod nazivom Napadi na poznate. Nažalost, niko od nas nije pošteđen neprijatnih životnih situacija, a glavni akteri u sledećem prilogu su Dženan Lončarević, Bojan Marović i Nikola Rokvić. Dženan Lončarević napadnut sekirom ili Bojan Marović prebijen su samo neki od naslova koji su veoma jako odjeknuli u domaćoj javnosti. Prvo, sekira nije bila sekira. Napad je bezazlen, kad pomislim sad na to, nije bio bezazlen u onom momentu, ali sticam okolnosti da je dečko koji je to uradio bolesnik duševni, tako da ne bi nešto specijalno o tome pričao, ipak se to desilo u mom gradu, ja moj grad mnogo volim i Prijepoljice i Prijepolje, tako da ništa nešto sad spektakularno, ali bilo je, u momentu je bilo onako, tako da zaboravio sam, precrtao sam, ništa se nije desilo. Možda nekad nešto je neko bio drzak, traži pesmu, ja uvek otpevam i ispunim želju, ali ima i bilo nekog slučaja da je neko bio malo bezobrazan. A da li ga devojke napadaju? Ne, ja njih napadam. Šalim se, pa ne, super su. Nema fizičkih nasrtaja? Ne, pa kako, žene su nežne. A s tvoje strane? Pa isto tako. Osim tog incidenta u Skoplju i incidenta u Podgorici i tog trovanja hranom, zdrav živ sam i dobro mi je, borim se i dalje. To su neke normalne stvari koje se u životu dešavaju. Pa ne, nakon toga sam došao i rekao sam ljudi, jesam ja stvarno ono toliko baksuzan ili se nešto događa. A nama ne preostaje ništa drugo nego da ovim mladim ljudima poželimo da im se u 2010. godini ovi nemili događaji ne ponove. I to bi bilo sve za danas. Nadam se da smo zabavili u ovih desetak minuta. Naravno, sve završavamo muzikom, sledi Hit City-a. A mi se vidimo i sutra. Ćao!